Građani u subotu 15. put prošetali protiv nasilja. Još jedan protest, a pitanja ista. Šta je sa zahtevima i da li ih je potrebno revidirati? Predsjednik Srbije kaže, nudio sam izbore u Beogradu, a kako odgovara opozicija? Da li se čeka promjena uslova ili bi trebalo ići po svaku cenu? Ima li ukrupnjavanja i novih saradnji nakon usitnjavanja opozicionog korpusa? Gosti teme jutra su narodni poslanici Aleksandar Jovanović iz Ekološkog ustanka i profesor Đorđe Pavićević iz Zeleno-levog kluba. Dobro jutro i hvala vam što ste gosti novog dana. Profesore, u subotu je 15. protest po redu održan i zahtjevi se i dalje ne ispunjavaju i nema naznaka da će se ispuniti bilo koji od zahtjeva. Sa kojom idejom se protesti sada nastavljaju u nešto manjem obimu nego na početku? Šta je negde garant da, ili nada, da tako kažemo, da će doći do ispunjenja bilo kojeg od ovih zahtjeva? Pa, prosto vlast je posle onog prvobitnog perioda popuštanja odlučila da ide tako džonom, rekao bih. Tako da će protesti morati da dobijaju tu malo, ajde kažem, oštriju formu i da markiraju ona mnoga mesta koja su problemi. Znači, vidimo, stalno se gomilaju. Imali smo Bačku Palanku, imali smo Kraljevo, sada će biti početak školske godine, najavljeni štrajk, deca ne znaju ni kada, ni kako će se krenuti. Ono što jeste problem, se vlast ponaša kao da se ništa ne događa, kao da je sve potpuno normalno. Oni su spremili zakone pre ubistva, masovnog ubistva u Ribnikaru, i oni sada hoće donesu, recimo, te zakone o obrazovanju malte ne promenjene, tako da će u stvari protest morati da odgovara i na stvari koje se u međuvremenu dešavaju i da dobija, ukoliko vlast nastavi ovako da se ponaša, da dobija formu koja u stvari je više, ajde kažemo, politička i više konfrontirajuća u odnosu na vlast. A vi pominjete taj oštriji ton, ponovo oštriji oblik, a te najave smo slušali i prethodnih meseci da će protesti dobiti neku radikalniju formu. Međutim, najradikalnije dok se išlo je blokada Gazele, što se i na samom početku događalo. Na što sad mislite kad kažete oštriji ton? Pa, mislim prosto na nekoliko stvari. Znači, jedna je stvar, u početku ton je davala tragedija. Znači, da na neki način ton nije bilo izraženo na ovaj način na koji sada se događaju stvari, i prosto je tražena odgovornost vlasti za ono što se dogodilo. Nije se išlo na opštu konfrontaciju sa vlašću, kao što će sada morati da se dogodi. A kada kažem prosto, morat će i da se ometa rad institucija i da na neki način dobi razne druge forme koje su, ajde kažem, invazivnije. Prosto nije dovoljno samo šetati, otići ispred zgrade, održati govore i ukazati na probleme, jer ukoliko vlast neće da sluša, znači, to je ono što je bila ideja, ajde čujte šta ljudi misle i reagujte na to. Sada vidimo da se to ne dešava i prosto će morati da se rade stvari koje će ih direktnije terati, više se konfrontirati. A kad će se početi sa tim? Pa mislim da čim se jesen je ono, već sada sa školskom godinom, pred početak školske godine će biti malo drugačije. Gospodine Jovanoviću, evo i profesor Pavićević kaže, dešavaju se i neke nove stvari, novi problemi dok ovi protesti traju i doći će malo više do te politizacije samog protesta ili možda neke radikalnije forme. Da li onda sa tim u vezi neophodno i promeniti ili revidirati i same zahteve protesta? Prvo, hvala na pozivu. Pre nego što odgovorim na to pitanje, htio bih samo da uputim jednu poruku Aleksandru Vučiću, onome ko misli da je Bog. Gledam ga juče šta je izgovorio nakon što se Dušica Sremčević obratila prisutnima na protestu. Da zamisli samo da je Dušica Sremčević njegova supruga, njegova majka, njegova sestra, njegova ćerka.
da ne shvati to lično, svi imamo, većina nas, i majke, i sestre, i supruge, i ćerke, i šta bi radio da je Dušica Cvenčević njegova majka, njegova supruga? Da li bi se isto onako ponašao? I da nije ničija majka i supruga i ćerka? Sasvim sve jedno, ne, govorim sad njemu lično, se obraćam njemu lično, mogu da gledam u kameru, dakle, znam da to nije dozvoljeno, nije u skladu sa pravilima televizije. Da li bi se isto onako ponašao i prenemagao i rekao, sad sam ja kriv za sve, ja sam žrtva, evo sad me krive i za ovo. Samo da dobro razmisli, da li bi je štitio, kao što treba da je štiti jedan predsjednik, otišao kod toj žene i rekao da, za takvo delo, za ženi koji preti sutra, ponovo smrtna kazna, jer će taj ludak i psihopata da izađe i ponovi to što je uradio, sledi dugogodišnja robija, da jednom za sva vremena, da se prekine sa nasiljem nakon što se desila tragedija u Ribnikaru i u Mladenovcu. Mi smo dobili Srbiju protiv nasilja, mi smo zapravo dobili proizvodnju i još većeg nasilja. Ovo što se dešava u Skupštini, ovo što se događa na ulici, ovo što se događa u Bačkoj Palanci, to ništa nije novo. U Srbiji koji vlada Bog u kariranom sakovu, bit će još više nasilja i ovo nije ništa u odnosu šta nas sve čeka kad on stvarno bude osetio da je ugrožen. Dakle, nije više u pitanju Aleksandar Vučić, nego šta radimo mi. Da se vratim na vaše pitanje. Dakle, priča se ovde već nekoliko meseci, da li opozicija treba da govori na protestima. Naravno da da, i trebali smo davno da se popnemo na tu binu i sve što mi treba da uradimo, da kažemo da smo mi ujedinjeni, da ljudi vide da smo zajedno, da se obratimo tim ljudima i svim građanima. Dakle, jedna lista, ujedinjeni na toj listi Srbija protiv nasilja, da traži da su izbori u Beogradu, što ja mislim da je početak njegovog kraja. O tome ćemo pričati, da. Dakle, to je bilo vaše pitanje. Jedino što mi treba da uradimo, da se ujedinimo nakon 30 godina. Moje pitanje je bilo da li treba revidirati zahteve protesta. Recimo, smena Vulina i Gašića. Da li mislite, da li verujete da i dalje većina građana u Srbiji, odnosno onih koji su izlazili na proteste, i dalje žarko žele i spremni su da protestuju u onolikom broju svake subote da bi došlo do te smene, ili su na red došli sada neki novi problemi na koje bi trebalo staviti fokus? Evo, profesor Pavićević, on je profesor na univerzitetu. Prvo, ovo je pitanje osnovnog ljudskog dostojanstva, više nije pitanje ni politike. Ovo je pitanje opstanka jednog naroda, jednog društva, koje kad je ugroženo mora da se sabere. Mi svi zajedno, ne političari, nego i rudari, i prosvetni radnici, i poljoprivrednici, i sve ono što više ne želi da trpi i ne želi da živi kao rob u sopstvenoj zemlji, treba da stane na jednu stranu. Dakle, profesore, vi imate moć. Vi, ako pozovete studente, obustavite rad na fakultetu. To smo imali više puta u istoriji. Ako stanu fakulteti, pozovete studente na štrajk, za početak jedan sat, ako stane prosveta, ako stanu ostali, ako stanu rudari u Kolubari, ajde, šta ćeš, Vučiću, da radiš? Dakle, mi treba budemo samo svesni da je ono što čime mi raspolažemo, moć koju imamo, i treba više da budemo hrabri. Ako zaista želimo da menjamo Vučića, mi ćemo skloniti na stranu sve naše ideološke razlike. Ovo više nije pitanje sad nekakvih izbora koje neko traži da bi dobio 1, 2, 3%. Sve ideologije, procenti, analize, ko kako stoji i tako dalje. Ovo neće biti izbori ko će koliko da dobije, nego da mi ovo sklonimo, jer mi više vremena nemamo. Ja to tako vidim, zato pozivam svu opoziciju i nevladin sektor i sve što ne želi više da trpi, da stanemo na jednu stranu i da mi ovo sklanjamo. A ste ih pozvali, mislim, pretpostavljam da komunicirate, da ne komunicirate preko televizije. Ko šta radi, ja samo pozivam, samo mi je, ovo je stvarno stvar za celo društvo. A šta vam kažu oni? Jel ste jedinstveni u tome da stanete zajedno na tu binu i obratite se građani? Naravno, mi to moramo da uradimo. Mi to moramo, to je naša obaveza. Sve što od nas građani traže jeste da budemo zajedno ujedinjeni. Jer nama gori kuća, a mi razmišljamo o nekakvim procentima. Mene ta priča ne zanima. Dakle, ja sam došao ovde da se bavim politikom samo s jednim ciljem. I to će biti kraj moje misije, a to je da srušimo ovaj režim i da počnemo da živimo kao ljudi. Jer ima nešto izvan politike. Gledam, ljudi se razilaze i u porodicama se svađaju i tako dalje. Gledam sad šta se dešava kod Jeremića i Aleksića. Mnogo je važno da ostanemo ljudi, način na koji se mi razilazimo.
menjaće se tu, svašta će biti i na opozicijnoj sceni. Dajte samo da mi uradimo ono što je obaveza, jer kažem, nama gori kuća i mi nemamo vremena za mnogo priče, a to kako će ova stvar da se rešava, radikalizacija, da je, evo, konkretan primer. Lepo Pavićević, evo ja ću dođem s njim, pozovemo studente da obustave nastavu, pa da vidimo šta će da bude. Kad stane fakulteti, kad stane Kolubara, kad stane zdravstvo na sat vremena, kad stane sve na sat vremena, daj da vidimo šta će Vučić da radi, da će ispunjava zahteve, to zavisi od nas. Ovo o čemu pričam isključivo zavisi od nas, ne od Vučića, tako da nama mi se odlučimo šta ćemo dalje da radimo, naše obaveze, to jasno saopštimo građana. Dobro, da, zdravstvo kad bi stalo, ne bi imao ko da leči ljude, pa bi bilo možda i štete. Neće stati zdravstvo u tom smislu, naravno, nego štrajk upozorenja. Jasno. Gospodine Pavićeviću, šta vi na ovo kažete? Jel biste vi bili spremni da pozovete studente da ne idu? Mislite da bi oni, evo, možda je to bolje pitanje, čak i kada biste ih pozvali, vi ili vaše kolege, da li bi ovi zahtevi kakvi su sada, već nekoliko meseci, i dalje imali tu snagu da nekoga motivišu da stupi u štrajk, na primjer, i da ne ide na svoje radno mesto, da ne ide na fakultet? Da, tu je u stvari, evo, tu je jedan deo problema o kome se retko govori, a to je da, osim što treba biti hrabar, to je ono što očigledno zahteva se, jeste i treba biti pametan u smislu kako delovati, jer recimo ako pogledate fakultete, situacija je takva da recimo sve studentske organizacije su trenutno pod kontrolom vlasti. Oni su imali jednostranačke izbore za studentske predstavnike i ti predstavnici sada glasaju na fakultetu na dugme, ajde tako kažemo, ili na telefonski poziv, i način na koji onda oni deluju jeste nešto što sprečava ili prosto takve akcije tog tipa. Mi imamo deo studentskog tela koji je na protestima, koji govori na protestima, ali prosto u institucijama su njihovi, ajde kažemo, studenti. I u tom pogledu i potpuno nelegitimni. Znači, vi ste tamo studirali, znate. Recimo, u moje vreme nije bilo baš tako. Da, nije bilo, to je novo. Bili su 10. aprila prošle godine, odmah posle ovih izbora, izbori na kojima su bili je potpuno jedna organizacija izašla na izbore. Druga stvar je mimo svih procedura, znači prosto su radili. Sada imate tamo predstavnike koji u stvari slušaju ono što im neko van fakulteta govori da rade, tako da ja mislim da, i tu se slažem sa Ćutom, treba raditi unutar institucija, znači, ali prosto treba raditi pametno, znači na neki način te poluge koje ima vlast. Vidimo sad, recimo, sad je i evo i u Zemunu ovaj problem. Oni u svaku organizaciju, svako udruženje kajakaša, na primjer, ono preuzimaju. I posle toga menjaju strukturu toga. Kako se boriti protiv toga? Znači, mora se ići na teren, mora se gledati, mora se na neki način delovati. Ovo što se dešava po Srbiji jeste delimično ohrabrujuće. U Bačkoj Palanci, koja je bila, ajde, mesto kome se ništa politički nije događalo, odjednom sada imamo nekakve proteste, imamo ljude koji znaju da je problem, imamo paradigmu vlasti. Vlasti koja je nekompetentna, koja ima kadrovsku politiku kakvu ima i neće prihvatiti odgovornost ni za što. A da li je jedno od rešenja i da li ste vi kao stranka za to, ovo što kaže gospodin Jovanović, a to je da zajedno kao opozicija koja organizuje proteste stanete na binu i po prvi put se obratite građanima koji dolaze na proteste? Da, ja mislim da prosto vreme je došlo da svi izađu i da se u tom smislu protesti jesu i svi protesti su uvek politički, jer se ne lažemo, ali je došlo vreme prosto da se izađe i da se to jasno kaže, jer ono što je problem, i to smo vidjeli na svim ovim primjerima, sistem ne funkcioniše, vlast se ponaša kao da je sve normalno. Ako je predsjedniku normalna reakcija sistema na ono što se dogodilo u Kraljevu ženi, onda prosto taj sistem, onda je sistem nevalja.
Što se tiče izbora, konkretno beogradskih izbora, da li, na koji način mislite da bi te izbore trebalo zatražiti i da li želite uopšte beogradske izbore? Naravno, mi želimo beogradske izbore. Ono što je problem jeste što se Vučić igra na televiziji sa tim izborima i kaže ja sam nekoga zvao ili ja hoću da... Treba da traže izbore. Da, treba neko da sad dolazi kod njega. Ko je on uopšte da raspisuje te izbore? Niti je predsednik stranke, kao predsednik države nema ta ovlašćenja. I to je ono poigravanje sa javnošću i poigravanje sa nama. To nije prosto neka raspiše izbore u redu, idemo odmah na izbore. Gospodinu Jovanoviću, vi ste više puta apelovali na te beogradske izbore. Evo, sećam se i ovde ste bili u Novom danu pre nekoliko meseci i ja se sećam da ste tada rekli da bi to trebalo čak da bude jedan od zahteva, koliko se ja sećam, da bi trebalo opozicija da traži te beogradske izbore. Međutim, evo, predsednik kaže ja hoću da ih raspišem, samo neka ih opozicija traži. Pa šta treba da uradite onda? Imate li neki plan? Da se ujedinimo mi. A što se ne ujedinite? Ja pozivam sve. A ko neće da se ujedini? Vučić sa ovakvom opozicijom, koja ide u nekakvim programskim kolonama, to ćete čuti kao jedan od razloga neujedinjenja, nema nikakav problem. Ali onog momenta, kad stanemo na tu binu i kažemo da, mi smo se ujedinili... A zar niste već ujedinjeni? Zajedno organizujete te proteste? Ne, pričam o izborima. Jedna lista, Srbija protiv nasilja, ispuni ono što se obećao Đilasu. Znam da neće, ali ono što se traži od nas jeste da stanemo i da kažemo mi smo se ujedinili. Sete se kako je pao Sloba. Pa Sloba je pao tako što su se i Ravnogorci i Krug dvojke ujedinili. I tako jedino može da padne. Među vama, među organizatorima protesta Srbija protiv nasilja nema baš mnogo Ravnogoraca. Mislim, hoću da kažem, vi sad mislite na desnu opoziciju. Ja mislim da je posao koji se zove obarati režim Aleksandra Vučića posao za celo društvo i nema tu levo-desno. Dakle, ja sad govorim o ovoj grupaciji koja organizuje izbore Srbija protiv nasilja. Ajde mi za početak da se ujedinimo. Izađemo na tu binu i da kažemo da, mi smo odlučili da zajedno nastupamo na izborima u Beogradu koji si obećao i da insistiramo na razdvajanju izbora. To je ključ. To je ključ. Naravno, da neko ne pomisli da se odustaje od zahteva. Ali to je ključ da on padne u Beogradu i reće neki pa da, prvo da se ispune izborni uslovi, koji se nikad neće ispuniti, kao što se ni zahtevi neće ispuniti. Ali da imamo šta zavisi od nas, da se ujedinimo i da tražimo izbor u Beogradu pod ovim izbornim uslovima. On nema šta da traži. A da li ste predložili strankama koje učestvuju u organizaciji protesta Srbija protiv nasilja upravo to? Naravno. I šta su vam oni rekli? Naravno. Zašto se to ne dešava? Okej, hajde da razgovaramo o tome, hajde da imamo, svako naravno ima svoje neke predloge. Ono što ja želim da kažem vama, Mija, ja nemam kalkulacije tu. Ja samo znam šta moramo da uradimo. Nemamo vremena, izgubit ćemo ponove da se sad održe izbori koji su isti kao i prošli, gdje opozicija nastupa u nekakvim programskim kolonama, dobit ćemo isti izborni rezultat. Vučić nema šta da traži u Beogradu, on je već te izbore izgubio. Na izborima gde smo svi zajedno, gde svi zajedno kontrolišemo i izborna mesta, gde nastupamo zajedno, jedino što ljudi žele, to je to. Pričat ćemo o tim programskim kolonama, ali evo, gospodine Pavićeviću, evo, vi ste sad trenutno u studiju kao predstavnik organizacije čiji ste vi član, pa, eto, makar vi možete u ime vaše stranke da se izjasnite, jel vi podržavate ovu ideju? Ono što jeste, dve stvari su različite. Ono, dogovor opozicije je potreban i to je ono što je važno, a kakav će sadržaj tog dogovora biti, to je stvar razgovora. Znači, sada možemo unapred govoriti jedno ili drugo i stvar kalkulacija, bez obzira da li neko želi ili ne da kalkulacije. A kakve kalkulacije? Pa Vučić će raspisati, zašto on ne raspisuje izbore, nego ih nudi na televiziji, pa verovatno mu istraživanja javnog mnjenja pokazuju da nije baš pravi trenutak za raspisivanje izbora i on će uraditi to onog trenutka kada to mu bude odgovaralo i uradit će tako što će sve izbore zajedno raspisati. Ali imate li vi neka vaša istraživanja javnog mnjenja? Šta vam ona govori? Pa imam, da, imamo, ona su različita, prosto opozicija raste, to je ono što je jako važno i ono što građani hoće da vide jeste da deluje zajedno, da radi zajedno, kao što su protesti u stvari pokazali da je to
da je to moguće i onda ostaje da se prosto dogovori oko nastupa na izborima kada oni budu došli. Ne znam, ja ne mogu samo na osnovu ovih dosadašnjih istraživanja kažem da li je bolja jedna lista, mada šta ljudi zovu jednom listom? A to sam sad htjela da vas pitam, šta je jedna lista? Da li bi za vas bilo prihvatljivo ovo što gospodin Jovanović kaže nema ideoloških razlika kada je u pitanju rušenje Vučića? Da li bi za vas bilo prihvatljivo da budete na istoj listi recimo sa Boškom Obradovićem, sa Milošem Jovanovićem, sa Milicom Stamenkovski? Ima dve stvari tu. Jedno je ono koliko su svi ljudi u tim strankama zaista opozicija i to se mora biti vrlo pažljiv pri sastavljanju liste. Druga stvar je napraviti prosto platformu šta ćemo raditi onda kada se smeni vlast. Svi oni koji hoće da idu uz tu platformu su dobro došli. I u tom pogledu je sad da li će neko pristajati da žrtvuje neko recimo pogotovo tu sa desnice, ja baš ne bih išao sa nekim ko bi, na primjer, se zalagao, ne znam, da se homoseksualci kažnjavaju, na primjer, ili da u čitankama imamo one sadržaje u obrazovanju i u školama koje oni planiraju da stave preko ovih identitetskih predmeta ili da rade neke stvari koje dugoročno će u stvari Srbiji... A da li bi vam bila prihvatljiva saradnja sa Narodnom strankom, na primjer, koja je rekla da bi odustala od evropskog puta zbog francusko-nemačkog plana? Kažem, prosto zavisi od tog papira koji bi... Ne možete se ujediniti na oruk, onako reći, mi ćemo sad svi zajedno, nego prosto stavite na papir šta hoćemo da radimo. Ukoliko to Narodnoj stranci ne bi bio problem, ne vidim zašto ne bi mogla da bude, ne bi mogla bude tu. Ono što jeste, sad da li stvar kalkulacije kako će se glasači u tom slučaju ponašati. Vi sa druge strane negde zagovarate tu ideju celokupnog ujedinjenja, bez obzira na programske razlike, kako ste i malo pre rekli, ali ajde onda, ako vama ne smetaju te programske razlike, da li vam smeta eventualno to kako se recimo Dveri ponašale po pitanju formiranja anketnog odbora ili kako su pripadnici DSS-a glasali, odnosno nisu glasali za smenu Bratislava Gašića, što je jedan od zahteva protesta? Dakle, ovako, prosto, jedan jedini program, jedan jedini cilj obaranje Vučićevog režima. Nakon toga... Ali DSS nije glasao, recimo, za obaranje. Nakon toga, vidite, onome ko je Gašić dobar, to nije opozicija, se ne lažemo. Pa dobro, to vas pitam. Dakle, ajde, nema šta traži, ja s Milošem Jovanovićem. Čovjek nije glasao za smenu Gašića, ti, brate, nisi opozicija. I svako ko se tako... Se ne foliramo mi više. Dakle, ko hoće da menja Vučića, to treba bude jedini program i cilj na sljedećim izborima. Jer sve ostalo, lako ćemo se deliti. Dalje ovaj levo, dalje ovaj desno, dajte ljudi nama gori kuća. Nakon što oborimo Vučićev režim, raspisat ćemo konačno te slobodne izbore, slobodan RTS, slobodni mediji, pa nek svako predstavlja svoj program. Ljudi, mi nemamo više vremena. A to kome je Gašić dobar, ti, druže, za mene više nisi opozicija. A šta ćete raditi sa izbornim uslovima? Da li imate neki plan vezano za to? Jer, evo, koliko shvatam, ideja jeste da se izađe na izbore kada se oni raspišu. Ali da li planirate da na neki način zagovarate poboljšanje uslova, recimo kada su mediji u pitanju? Naravno. Ključni zahtev po meni jeste slobodan RTS. Onoliko koliko je opozicija dobila poverenja građana u parlamentu, toliko vremena na RTS-u. Ta RTS služi za to da se narodna volja tamo predstavi. Dobio neko 5%, dobio neko 17%, 20%, 50%. Toliko koliko si dobio, toliko vremena na RTS-u. Tog momenta će slika potpuno biti drugačija, mi to znamo. Ali mi stalno kukamo na Vučića. Mi stalno sad nešto kalkulišemo da treba sve da stavljamo na papir, da proračunamo. Ja ne idem na te izbore sljedeće, ja to ne vidim kao mogućnost da dobijem neke glasove. Meni to ne zanima. Ljudi, nama gori kuća. Dakle, na nama je da se odlučimo. Hoće li mi da rušimo Vučića, a posle toga možemo se delimo na leve, na desne, ne znam kakve. Ja to tako vidim. Možda to nije pametno politički, ali druge nam nema u suprotnom. Imaćemo Vučića narednih 5 godina i bit će sve gore i gore.
ali zahtevi, recimo, kad pogledate, su fokusirani oko medije i oko službi bezbednosti. Znači, to su ono dve poluge koje oni masovno zloupotrebljavaju i kada gledate u Skupštini, na primjer, uvek imate neke likove koji ulaze i izlaze sa nekim papirićima i dodaju ih ministrima ili Jovanovu ili Orliću, znači da je ono posle se tamo maše sa nečim, da neko ili kada Vučić kaže BIA, znamo mi te informacije, ali nećemo da ih govorimo zato što je to protivzakonito. Zašto je Vulin toliko važan, zašto je Gašić toliko važan i zašto je REM toliko važan? Zato što prosto te dve stvari njemu omogućavaju da radi šta hoće i da budu članovi SNS-a nekažnjivi, da ih niko ne procesuira ili kada ih procesuira nikada ne završe u zatvoru, nego dobijaju na nogice, šetaju, rade sve šta. Ali kako mislite, evo, vi ste i obojica ste narodni poslanici, kako mislite da uđete u tu izbornu trku ako, recimo, evo, Crta je izračunala da se predsjednik nešto 30 puta, više 30 puta pojavljivao na nacionalnim frekvencijama u proteklih mesec dana, ja mislim, ili sad ajde da nisam sigurna, ali u svakom slučaju evo sad je u posljednjih 7 dana 3 puta se pojavio. Ne znam evo kada ste vi posljednji put bili, možete i da kažete i koliko puta ste bili, kako na taj način onda ulaziti u trku? Ja mislim da Bog u karijernom sakovu treba se online prati 24 sata. Što bi svaki dan išao, ne ga prati kamera ujutru kad ustane, pa uveče kad zaspi, da bude non stop na televiziji. Ono što radi Aleksandar Vučić je dobro za nas. Zato što Aleksandar Vučić dosta pomaže u rušenju Aleksandra Vučića. On će to super da uradi. Dakle, neka se pojavljuje. Pitanje je zašto se pojavljuje. On zna zašto. Pa naravno zato što zna da pokušava da vadi ono što je izgubio, da vrati ljude koji više ne žele da trpe. To što predstavlja najveću partiju u Evropi, 700.000 članova, jedan balon od sapunice, imali smo prilike da vidimo kako to puca i kako toga ne bude ništa. To je jedna fake farsa priča da ljudi vole Vučića, vole ga zato što ne smiju da pisnu onog momenta kad se neko na fejsu pobuni protiv njega, dobije otkaz. Da ne pričamo dalje šta se dešava s ljudima. Ovde su krimosi na slobodi, njegovi drogirani kumovi, a ljudi koji se izađu i kažu šta se dešava u policiji, odmah u Katanićevu. I to će biti još dugo mesto okupljanja opozicije svih onih koji treba da se bore da neko koji govori istinu bude na slobodi. Mi živimo u takvoj državi i nemojte da mislite da će biti bolje. Onog momenta kad to krene da se ljulja, Aleksandar Vučić će pokazati pravo lice. Nas tek čeka ovde užas, ovo nije ništa odnosno na što nas čeka, zato je na nama da imamo šta mi radimo, da se saberemo, da se ujedinimo i da narodu jasno kažemo šta je naš plan, šta god to bilo, to je ono što se od nas traži. Predsednik kaže da je vaš plan da televizija N1 i Nova S dobiju nacionalnu frekvenciju i da je to zapravo zahtev protesta. Naš plan je da prosto taj medijski prostor uredi i oslobodi i da se čuju različiti glasovi. Trenutno su jedino N1 i Nova S televizije u stvari koje imaju i taj kapacitet i može da se to odradi. Prosto je stvar principijelna i nikako nije ono što on kaže, namerno hoće, i to je kampanja je krenula i na profesora Vladisavljevića, našeg kolegu, juče, u tome da on radi sada za tajkune, da je to neki cilj, ali prosto ono što se dešava jeste u stvari da svratimo ove izborne uslove. Znači, prosto mi ćemo to tražiti, mi ćemo se boriti za to, ali ono što on ne može da kontroliše jeste u stvari da sada ima i poslanike u Skupštini koji drugi mogu da vide i ne može više ni Kraljevo, ni Bačka Palanka da ostane onda samo na njegovoj reakciji da kaže sve je u redu. Sada prosto imamo neki prostor gde može da se u stvari i proteste i ove dve televizije i još neke medije gde može da to dopre do više građana i mislim da je taj trenutak kada će ljudi se osloboditi, kada shvate da u stvari ne mora život da im zavisi od odluke jednog čoveka ili od odluke nekog lokalnog
šefa biti trenutak kada u stvari on gubi podršku. I evo za kraj pitanje za vas, gospodine Jovanoviću, a onda i za vas, profesore. Govori se o tom omasovljenju protesta od septembra. Šta vam garantuje da ćete do toga doći? Na što se oslanjate kada se nadate ili tvrdite da će ponovo protesti biti onako masovni kao na samom početku? Mi je pre 5 godina kad su nam napali reke na Staroj planini, bila nas je petorica. I niko nije mogao da zamisli da će to proizvesti stihiju ljudi koji evo sad svuda po Srbiji zaštitimo, ne damo, odbranimo, sačuvajmo. To je pitanje samo da li mi želimo da živimo kao ljudi. To je, ni više nije pitanje ni politike. U ovoj državi svako ko želi da živi kao čovek, a ne kao rob Aleksandra Vučića, staće na jednu stranu i da se pokupimo svi zajedno i da rušimo ovo i da se dogovorimo kako i to mi zemlji želimo da živimo. Dakle, nema nikakve garancije, ali mnogo toga zavisi od nas. To ne možemo sami, kakvi god da smo ideološki podeljeni, ovakvi, onakvi, mi moramo da stanemo u odbranu onog što se zove osnovno ljudsko dostojanstvo. Zato je potrebna i hrabrost, zato pozivam sve kolege iz opozicije da razmisle o ovome, o čemu govorim, i sve građane da napravimo jasan plan koji će, siguran sam, biti saopšten u septembru, šta mi tačno radimo, jer ovo se više trpeti ne može. Profesore? Pa, ako vam, ne znam, 30. jula dođe ta količina ljudi i to je prosto na neki način malo ohrabrujuće kako ljudi reaguju na sve to. Ja mislim da prosto sa nekakvim jasnim planom šta je taj konačni cilj i kako do njega doći, da će onda ljudi prosto to prepoznati i teće da se, želeće da učestvuju u svemu tome. Hvala vam puno što ste bili gosti televizije N1. Naši gosti bili su narodni poslanici Aleksandar Jovanović i profesor Đorđe Pavićević. Ostanite uz nas.